Usled obilnih padavina na pojedinim saobraćajnicama u Podgorici i na Primorju voda se izlila na ulice. Crna Gora je i danas na meti užasnog nevremena koje je paralisalo region. Jedna osoba je stradala od udara groma, saopšten iz operativno-komunikacionog centra uprave policije. Obilna kiša praćena jakim vetrom kidala i drveće, nosila crepove, plažni mobilijar i usporila saobraćaj.